Ćao ljudi, htio sam malo da pričam o nečemu, htio sam napravim neki video, ali nisam se rekao za šta. Ali mislim da ću govoriti malo dve stvari. Prvo, ja navodim da se pričamo kao u našim godinama, 15 godina, odnosima kao dečko momak, da pričamo u seksu, WTF, zašto? Mislim, mi bi sad trebali da pričamo sa devojkama ili devojke sa momcima, šetamo negde, a ne to radimo. Mislim, malo sam razmišljao o tome i rekao sam sebi kao, ako se ikad desetim neku devojku na fakultetu ili tako nešto, 21 godina, kad napunim ili pre, tad, zaboravim se. Znate šta, ovo je malo i teško da pričam o ovome. Jer ja ne volim da pričam o ovim stvarima, ali htio sam da napravim takav nekakav video. Da, prekidite da mi to radite. I također, da se ja previše ozbiljan, mislim, kome znam, ja kao, ako se našli, ja hoćeš da dodam nešto na to šalu, ili ja da napravim svoje šalu oko toga, oni se ne smiju. Mislim, moguće da sam previše ozbiljan. Mislim, jesam da sam, ja više volim logiku, ali dalje volim šale. Pa nekad i malo prljave, da kažem, i ove mračni humor, ali volim. Tako da je, to, čao. Ja, ovo mi je malo